Dobrodošli na mesto gde se energija i akcija spajaju u tvoju ličnu transformaciju. Ja sam Lila Jovanović, coach, NLP i PCM trener, hipnoterapeut i psiholog, a ti si ovde da oslobodiš svoj pun potencijal. Ako ste spremni da sagledate sebe iz novih uglova, oslobodite se blokada i zakoračite u moćnu verziju sebe, na pravom ste mestu. Ćao društvo, dobrodošli u novi video. Koristim ovo lepo vreme i par minuta slobodno dok se moja deca igraju. Pogledajte ovu lepotu, moram da podelim s vama. Na ovaj video podstakla me klijentkinja kada me je pitala da li imam neku šemu sa kojom ja postižem svoje ciljeve. I onda sam ja razmislila i shvatila sam da imam, a sada ću da je podelim i sa vama. Sastoji se od 7 koraka, veoma važnih koraka koje me 100% vode na cilj. Zato ajmo da uzmemo neki vaš cilj. Da li je to da promenite svoje telo, to je da smršate, da li želite da imate više para, više smisla, pa možda više radosti u svom životu. Dobro razmislite šta je to što želite da ostvarite i polako. Aj sad nemojte da krećete iz haosa. Prvi korak, rekla sam da ih ima 7, je veoma jednostavan. Šta je to što stvarno želite? A drugo pitanje je i zašto to želite? Ne ono što ne želite, to već znamo, svi to znamo. Neću ovakav stres, neću ovaj posao, neću da budem u ovoj toksičnoj vezi, neću više da imam 10 viška kilograma, pa neću ni ja. Ali tu su i moram da radim, moram da se fokusiram i moram da vežbam, moram zdravo da se hranim. Ali znate šta je važno? Fokus na ono što nećete nikad vas neće odvesti tamo gde hoćete. Jasnoća je vaša najveća snaga. Kad znaš tačno šta hoćeš i zašto ti je to važno, to postaje tvoje gorivo. Često pričam onu priču kada imaš navigaciju od Novog Sada do Beograda treba ti pola sata. Kad nemaš navigaciju treba ti 30 godina. To je to. Jer znate, bit će dana kad će biti teško. Biće momenata kad ti se neće dati ništa da radiš. I tada vaša lična istina, ona prava, duboka, to je ono zašto, poguraće vas dalje. I ako sada kažete iskreno, ne znam ni šta hoću, to je okej. To je sasvim okej. I znate šta ćemo sada? Napisat ćete šta nećete. Bukvalno, opišite mi posao iz pakla. Vezu koja ti je izvor stresa. Možda život koji vas guši. Ja malo na ti, malo na vi. I tu se probudite. Kada shvatite, kada napišete šta je ono što ne želite, tada počinje buđenje. Tu se rađa energija. I onda, sada imamo šta ne želimo, sad napišite sve suprotno. Kako izgleda vaš posao iz snova? Kakva je to veza koja te hrani? I eto vam vizije. Odjednom znate šta je ono što želite. Tako da, to je prvi korak. Sada ćemo na drugi korak i kada sve to napišete, sledeći korak jeste da se suočite sa istinom, ne sa pričama, ne sa izgovorima, sa onim što stvarno jeste. Gde ste sada, na kojoj ste tačci sada, a gde želite da budete. I šta je ono što vas je do sada kočilo? Ja ću vam sva ova pitanja napisati ispod videa, da možete lakše da uradite retrospekciju jer su stvarno moćna. Znači, i šta vas je do sada kočilo? Obično je jedno od ova 3. Neka emocija možda koju niste razumeli, neko uverenje koje vučete iz detinjstva ili možda neka veština koju nikada niste naučili. I realno, 80% od toga je u vašoj glavi. Nije do para, nije do drugih ljudi, do vas je. Isključivo je do vas. I kada to shvatite, kada shvatite da imate svoju sudbinu u rukama, to je toliko moćna stvar. Neverovatno. Najmoćnija stvar koju mi je neko rekao, možeš da kreiraš svoj život.
I kad priznate sebi istinu, tad krećete, tad ste na pravom putu. I onda se stvari pomeraju. Pomeraju se planine da biste stigli do vašeg cilja. Treći korak, napravite akcioni plan. Voljela bih da vidite koliko je ovdje trenutno lepo. Znači, akcioni plan, ne savršen plan, ne filozofiranje. Samo sedneš i kažeš, ok, šta sve mogu da probam? Zapiši 10 stvari. Pa od tih 10 izdvoji 2-3 koje daju 80% rezultata. I uradi jednu odmah. Ne sutra, danas. Ako ne radi, pokušaj drugo. Treće, ponavljaš sve dok ne uspeš. Kao što bebe ne prohodaju isprave, pa ne odustanu i kažu, ja sad neću da hodam. Ne, one padnu, pa ustanu, pa padnu, pa plaču, pa ustanu i nauče da hodaju. Tako i ti. To je treći korak. Četvrti korak, jako važan, tu mnogi odustanu. Uradi ono što je teško. Svi beže od toga, ali tu ti je najveći rast. Tu su tvoji zmajevi. Strahovi, blokade, navike koje te sabotiraju. Ponese me, pa malo pričam na vi, malo na ti, nećete mi zameriti, jako mi je važno da vam ispričam ovo. Ako hoćeš da promeniš svoj život, moraš da ubiješ zmaja. To jest, moraš da uradiš ono što je teško. Ili naučiš novu veštinu, ili se suočiš sa sobom, ili prestaneš jednostavno da se skrivaš. Znaš, Steph Curry, on je najbolji šuter ikada. Ali on nije najbolji šuter ikada zato što je talentovan. On je najbolji ikada zato što je šutno 2,5 miliona puta. To je disciplina. To je ono, ne odustajem. To je ono što ti treba. To je ono što te vodi svaki dan, disciplina. Tako da, četvrti korak, radi ono što ti je teško, ubij zmaja. Peti korak, to je dnevna praksa. Ne moraš da planiraš ceo život, samo smisli šta ćeš raditi svaki dan što će te držati na putu do cilja. To je tvoje gorivo, tvoj ritual, tvoj dokaz da si posvećena. To je način na koji ćeš ti stići do cilja. I šesti korak, znači ne zaboravi, peti korak, rutina, ponavljaj, šesti korak, znači možeš samo da se upoređuješ sa sobom od juče, to nemoj da zaboraviš i nemoj samo da nagađaš, meri gde si, meri šta radiš. Ako meriš jednom godišnje, bit će ti cijela godina loša. Znači gledaj da meriš svoj napredak mesečno, nedeljno, dnevno. Vidjet ćeš da svaki dan radiš nešto po pitanju svog cilja i onda ćeš shvatiti da nema loših dana, da nema loših nedelja. Jer bukvalno tamo gde ide tvoj fokus, ide i tvoja energija. Ako si ti fokusiran, pobeđuješ. Znači to su jako važne stvari koje ne smeš da zaboraviš. I sedmi korak, slavi. Nemoj da juriš stalno sledeći cilj, bez da staneš i kažeš bravo. Pogledaj dokle sam stigla. Slavi male pobede, slavi sebe, slavi trud, jer to ti puni baterije. I onda ti dođe, ok, ajmo još. Polako, samo polako, slavi svaki mali korak. I onda kad kreneš iz početka, imat ćeš veće snove. Kad shvatiš da je ovo igra i igraš je svaki dan, ne znaš šta hoćeš, ok, još nisi ni na putu, počni tu. Znaš? Super. Onda traži istinu. Traži svoju istinu. Napravi mapu, ubi zmaja, dnevno praktikuj to što si naučila, to što želiš da ostvariš, uvedi tu dnevnu rutinu koja te vodi do svog cilja, prati svoj napredak, slavi i sve ponovo.
tako se menja život, autentično, svesno i bez izgovora. Eto, to bi bilo to što sam htjela da vam kažem danas. Ja sam da pričam malo vi, malo ti, ali poenta je jako važna da možete, da imate sve potrebne resurse, samo trebate da pobedite svoje stare navike koje vas drže na mestu gde ste sada i da idete ka toj verziji sebe o kojoj maštate. Tako da, eto, nadam se da uživate u ovom predivnom danu. Ja ću od sada da vam snimam isključivo iz parka, došlo je lepo vreme i motivacija napolje, a ne unutra. Grlim vas i hvala što ste tu. Ako znate nekoga kome će ovaj video značiti, pišite mi u komentarima. Tvoj tvoja moć, tvoj novi početak. Ajde da stvaramo promenu.